Posle tragedije koja je potresla celu Srbiju, mnoge škole, pored povećanja bezbednosti, uvode i nove mere koje će povećati sigurnost učenika upravo u školama. I tako u osnovnoj školi Laza K. Lazarević u Šapcu učenici dolaze u školu bez mobilnih telefona. I tamo je naša Mira. Miro, kako su učenici, kako su roditelji reagovali na ovu meru? Kome je teže pala? Drago, najpre da kažem da je više od 90% roditelja dece koja pohađaju ovu školu podržalo predlog da njihova deca bez telefona dolaze u školu, ali to nije jedina mera bezbednosti koja je uvedena u ovoj školi. Ovde je elektronska brava i ne može se tek tako ući. Sad ćemo da vidimo kako to i funkcioniše, da pokažemo ovde. Idemo u taster 1, idemo u slušalicu. Dobar dan, televizija K1, možemo li unutra? Hvala lepo, hvala lepo. Nije lako od juče ući u vašu školu. Nikola Atanasić, pomoćnik direktora, dobro jutro vam želim. Evo, od juče su zapravo stupile ove mere na snagu, da tako kažem, koje povećavaju bezbednosti učenika, ali nastavnog osoblja ove škole. Roditelji su u velikoj meri podržali ovaj predlog. Znamo odakle je potekla inicijativa. Kako je to izgledalo juče prvi dan? Kako izgleda od jutros? Dobro jutro, upravo tako. Juče je u osnovnoj školi Laza K. Lazarević u Šapcu zvanično na snagu stupila pre svega zabrana korišćenja mobilnih telefona, o čemu smo obavestili i školski odbor, nastavničko veće, pedagoški kolegijum i učenički parlament, koji su takođe dali podršku ovoj ideji na inicijativu uprave škole, nakon čega se izradio interni akt škole koji propisuje zapravo ovu zabranu korišćenja i nadamo se da će primena ove mere biti pozitivna u budućem periodu. Već juče smo na odmorima stekli utisak da su učenici više upućeni jedni na druge, onako komunikacije ili jedan na jedan ili u malim grupicama, tako da smatramo da će u budućnosti biti još bolje. A kao što ste vidjeli, ulazak u školu je promenjen, instalirali smo i video interfon radi bezbednosti svih zaposlenih u školi, a i toga da se svi u školi osjećaju prijatno i lepo, tako da, eto, videli ste da je uputstvo za ulazak jednostavan, dakle, pritisnemo broj 1, taster da pozovemo, nama tamo gore na aplikaciji, na jednom tabletu se vidi onaj ko dolazi. Vidite na video svakoga ko ulazi, dakle, video komunikacija omogućena i audio komunikacija, dakle, mi možemo da komuniciramo sa onim ko je na vratima, tako da nadamo da će i u budućnosti primjena ovih mera biti pozitivna. Samo da se vratimo na mobilne telefone, pošto me to svakako najviše interesuje, a verovatno i sve one koji ne zagledaju kako to zapravo funkcioniše, ali pre toga, zapravo, roditelji su ovde pokazali veliku odgovornost, vi ste ih anketirali, zapravo dali ste ovaj predlog najpre kao jednu ideju, kao jedan predlog, a onda uradili anketu, sproveli među roditeljima i ta anketa mene vrlo iznenadilo. Preko 90% je pokazala roditelji koji su prihvatili ovaj predlog. Upravo tako. Roditelji su zaista podržali ideju uprave škole i svih kolega ovde, nastavnika i učitelja. Nakon ankete, 1026 roditelja je glasalo, od toga preko 90%, odnosno 93% roditelja ili 955 roditelja je bilo za zabranu korišćenja mobilnih telefona, protiv je bilo 72 roditelja. Savet roditelja je takođe jednoglasno uz 2 neutralna glasa podržao ovu ideju, a kasnije smo sproveli sve te zakonsko-pravnu proceduru i evo danas primjena je na snazi. Tim internim aktom škole se propisuje način korišćenja. Ono što je novina da je uprava škole nakon sastanka sa učeničkim parlamentom podržala njihovu ideju da se jednom mesečno u kontrolisanim uslovima na časovima odeljenske zajednice u nadzor odeljenskog starešine zapravo mogu praviti fotografije pomoću njihovih mobilnih telefona koje će kasnije ostati školi kao jedan lep fotoalbum kao uspomena na njihove prethodne generacije koje će odavde izaći. I to deluje vrlo zanimljivo jer to će zapravo biti jedina prilika da se koristi. Jedina prilika, tako je, i u tom aktu takođe piše da u nekim specijalnim uslovima uz prethodnu najavu kada je korišćenje mobilnih u funkciji učenja takođe će biti omogućeno korišćenje, dakle uz najavu recimo nastavnika informatike ili tehnike u slučaju programiranja i drugih tih predmeta koji zahtevaju primjenu savremene tehnologije. Sad, i to da vas pitam, dakle, nema kontrole,
Dakle, nikakve, vi ne sprovodite kontrolu na ulazu kada je u pitanju mobilni telefon, već jednostavno svi su to dovoljno ozbiljno shvatili. Ja sam malo i razgovarala umeđu vremenu sa roditeljima i to da vam prenesem i roditelji su potpuno, dakle, ne samo da su se izjasnili u toj anketi, nego smatraju da je to vrlo dobro i kažu da deca odlože telefone, da ih ne nose u školu, dakle, nema onih skrivenih da ih nose negde u džepu, ali ih sakriju. Sad, pošto su navikli da kontaktiraju sa roditeljima, to je bilo i ranije, da im šalju poruke, da roditelji zivkaju da pitaju kako je bilo na času, na kontrolnom i slično za vreme nastave ili za vreme odmora. Kako se sada javljaju roditeljima? Da li ste i taj problem rešili, pošto je to bilo u najavi kao neko prelazno rešenje? Mi smo naravno razmišljali o tome, s obzirom to da iz iskustva znamo da učenici imaju potrebu da se obrate roditeljima tokom nastave, ali i roditelji svoje deci. S tim u vezi učenici se mogu uvek u svakom trenutku pre nastave, na kraju nastave, tokom nastave javiti iz kancelarije pomoćnika direktora, sekretara ili pedagoga da pozovu roditelje, a postoji jedan dostupan mobilni telefon za sve učenike koji stoji ispred nastavničke kancelarije, koji učenik može iskoristiti da se javi roditeljima, a taj broj je dostupan i njihovim roditeljima. Dakle, roditelji takođe mogu pozvati broj telefona i preneti neku važnu informaciju, neko od nas će se gore javiti ili dežurni nastavnik, mi ćemo isto trenutku otići do odeljenja i detetu preneti ono što mi roditelj rekao ako smatramo da je to važno u tom trenutku. Je li gužva oko tog telefona, moram da vas Pa pitam? da vam kažem, nije. Deca imaju naviku i pre toga da ukoliko nemaju svoj mobilni telefon da dođu kod pedagoga, tu su nekako i najsigurniji, imaju možda najveću potrebu da se njima obrate, ukoliko i postoji neki problem da se reši na licu mesta, tako da nije gužva. I samo da vas pitam, evo za kraj, dakle, jeste primetili imali neke nervoze ili apsolutno nema nervoze? Rekli ste da ste videli da se u grupama da razgovaraju, da su se približili, da se zbližavaju, da to ima neke pozitivne efekte, imali nervoze malo? Pa nisam primetio nervozu, juče na velikom odmoru baš sam ispratio zajedno sa kolegama, onako lepo komuniciraju, sigurni smo da budemo potpuno iskreni da ta odluka u prvi mah njima nije bila baš sjajna, ali su u komunikaciji sa njima shvatili su deca zašto je ona važna i smatramo da će se efekat te primjene biti u budućnosti zaista, da će se potpuno na to navići. Hvala vam lepo i mi ćemo pratiti da vidimo kako se navikavaju učenici ove škole na tu novinu, jer Drago zaista je neobično, dakle u ovu školu od juče nema mobilnih telefona, tu je elektronska brava, strogo se proverava ko ulazi u školu i može se samo po odobrenju ovde pristupiti, naravno dežurni telefon tu za učenike da se jave svojim roditeljima i da roditelji zovu njih kada je nešto važno. I evo, pratit ćemo naravno ovu temu i izveštavati kako to izgleda u ovoj školi. Toliko za sada i za ovo uključenje. Drago?